prvo da vas pozdravim, drago mi je što sam večeras ovde. Prošle godine nisam mogao da dođem i obećao sam Gruji da ću ove godine 2 puta doći na festival, tako da i kad vi odete ja ću ostati i dalje ovde da pričam, da odužim taj dug za prethodne 2 godine. Evo, bit ću vrlo kratak, pošto nije lako svim ovim ljudima koji čekaju sad izađu na red i da pričaju, nije lako baviti se humorom u Srbiji. Evo ja u Srbiji često i nastupam i svakakvi ljudi prolaze u publici, ali samo jedan čovek znam da nikad neće doći na moj nastup. Prepostavljate ko je, li tako? Da. Tako je, Sveti Duh i sve i svija među nama, premijer, predsjednik, još malo pa i patrijarh. Jer on neće doći nikad na moj nastup jer on ne može da se smeje dok je narodu teško. Ja gledam, on je sve propali i mi sve lepši čoveče, koliko mi ne cenimo to što on sve radi za nas. Da, evo neko prepoznaje tamo, da, strahovito požrtvovan čovek, ja gledam, on kad ide da poseti gde su bili poplavljeni i pada kiša, oni kažu ćete kišobran, ne, kisnu oni, bit ću mokar i ja. Ne daj Bože da ide negde gde je bio zemljotres, morao bi jedan da ga trese sa strane ovako, a drugi da ga posipa šoderom. Da. I ima ljudi koji nikad nisu srećni ni zadovoljni šta god da se desi. Moj komšija je takav čovjek, na primjer. Pre neki dan ga sretnem ja na zgradi i onako nešto u prolazu poluduhovito mu dobacim, kaže on, moj komšo, da je ovo prava država, ti bi mogao da živiš od tog svog humora. Ja i živim od toga. Kaže, pa da, hvala. Kaže komšija, pa da, zbog vas što se zajebavate, država i propada. Nikad, taj sreća nikad zadovoljan nije. Pre neki dan trlja stalno jugića, nekog stoji ispred zgrade i trlja, polira juga po 45 minuta, mislim nije zato što je jugo 45, nego 45 minuta trljuška juga. I ja prolazim i kažem, komšo, džabe trljaš iz te lampe, duh davno izašao. Na šta mi on rekao, komičar, protrljaš ti meni moga Aladina, jesi čuo? Da pričaš sa seljakom, u normalnom razgovoru ne bi se setio da Aladin imao lampu za 3 života, ali za psovku kad mu treba u Google se pretvori automatski. I jako je teško živeti. Ja živim u ravnici i to je valjda do tog podneblja, ovako sve ravno. Mislim da nemamo ležećeg policajca, brda ne bi video u životu, katastrofa. Za jednu novu godinu kad sam bio mali tečam i kupio sanke, rekao baš lepo teču, idiote. Šta da radim ja sa sankama, mora kopam rupu da bi se sanka ovde, jesi ti normalan čovjek. I mi smo, valjda takav je mentalitet ljudi u Vojvodini, u stanju smo da u isto vreme se pidlačimo i da nas bude baš briga. Sad ću da objasnim kako. Stojim ja s dedom u dvorištu, nešto on priča, laže o tome kako poginu u Drugom svetskom ratu, ne znam ja šta priča. I utrčava komšija i kaže, ljudi, gori vam šupa. Kaže, deda, šta? Kaže, gori vam šupa iza. I dedo trči, vrati se, kaže, ti si stvarno komšija malo. Nisi ti baš normalan. Pa ni to šupa, to je pušnica. Dobro, ludaci, gori vam pušnica, ako vas ne mrzite, pogledajte. Kaže, da je s tobom stalno neko sranje. Ko da komšija kriv što njemu gori pušnica, a realno on verovatno zapalio, pošto se krije od babe da puši, bacio pikavac i zapalio. Jedino mi dimimo slaninu na Malboru u Evropi, niko više. Jednom mama skuvala pasulj s tom slaninom, 3 dana sam flastere nikotinske nosio da se skinem. Kad mi neko ponudi šunku, ne hvala, pokušavam da ostavim. Katastrofa. I kaže, deda, sad moram zove vatrogasce, pa rekao, deda, ak te ne mrzi, molim te. I onda je polako vojvođanski došao do telefona, nije žurio uopšte. Onda je umesto hitne pomoći pozvao tačno vreme, tako da smo znali tačno vreme požara ako mu budemo horoskop radili slučajno. Onda kada je konačno ubao vatrogasce, onda je krenuo fino, moramo kulturno u Vojvodini, smo dobar dan, rekao polako, deda, još do Zaječara nije došao požar, samo nemoj da te opterećujemo mi što gori dvorište. I onda je počeo još gluplje. Kaže, interesuje me da li gasite pušnice? Ja da sam na mjesto onog lika s druge strane, ja bih rekao, kako ste rekli na pušnica, samo da proverimo. I u to utrčava baba, kaže, nema kod nas više požara, sve je izgorelo, proširilo se kod komšije. Kaže, deda, a? Aha, ništa onda, ništa, doviđenja. Sad će vas zvati moj komšija, doviđenja, prijatno. Rekao, deda, stvarno si seronja, kaže, nisam, oslobodio sam u liniju da možda dobije. Izuzetno nesebičan čovjek, hvala vam puno što ste me saslušali. Divni ste. I dan danas oplakujemo bivšu državu. Ove današnje su sminjurija. Zadovoljno trljamo ruke, peremo novac. Ista meta, isto ustojanje. I još jedan promašaj. U životu se sve gleda kroz novac. Nekako se bolje vidi.
Novi direktor uveo nam je mjere štednje, već vaga otkaz. Ama gdje je ta slamka spasa, voda je odnijela. Uz prvu penziju dobio sam i raspored kontejnera u gradu. Nismo se ni mislili uzeti, ali dijete navalilo. Još jedan. Zašto joj je haljina poluotkopčana, kasno sam skopčao. Bez naočala, malo prije mi jedna kaže, ljepši si, kaže, bez naočara, rekao i ti si meni ljepša kad sam bez naočara. Opšta ljepota. Ovo je otprilike zdravica, znači za gospodina Gruju, za njegov rođendan, naglasi ovako. Dugo slavio susrete, pravio, bar još 50 zbornika objavio. Drugi iz rukava, ti iz čizme, vas da sipao aforizme. Talija uvijek uz tebe bila, 1. april slavio 7. aprila. Jer nije kroz selo pjevati svačije, isto to samo malo drugačije. Ispravljao druge kad pogrešno zbore naš dobri lektore i kolektore. Da li je Iran ili je Irak ili pravilno svječnjak ili čirak. Da li je tačka ili je točka, najbolje zna škola visočka. Kad život proba da te matira, odgovor ti bio humor i satira. Zborio na zboru, divanio na divanu i uvijek slušao svoju živanu. Gdje me nađe? Doživio 100, ko što gledam, srećom ti ovih 47. Inače je bilo 67, kaže, zbog metrike mora 67. Pa jesam pjesnik. I da dodam, nije lijepo, mladi gospodine, u biografiji mijenjati godine.